Hello, my name is Jovana and I come from Belgrade, Serbia. Moj materni jezik je srpski. Jezik nije jako rasprostranjen, karakterističan je za ljude koji žive u Srbiji, znači i ljude koji žive van Srbije. A srpska dijaspora je dosta jaka, tako da dosta ljudi vani govori srpski jezik, tako da vrlo je moguće da na ulici možete čuti srpski jezik, a da i ne znate da ga čujete, jer ne možete da ga prepoznate. Srpski jezik je karakterističan po tome što na različitim delovima Srbije govori se različitim dijalektom, akcentom, reči se brže ili sporije izgovaraju, tako da odmah kada čujete srpski jezik i na osnovu toga kako ga neko govori možete saznati iz kog je on dela Srbije. Za mene lično govoriti srpski jezik predstavlja veliku prednost, posebno zato što jezik nije jako rasprostranjen, tako da uvek možete služiti se kao prevodilac nekome ko srpski jezik ne razume. U Srbiji je također karakteristično da za jedan predmet možete naći bar 5-6 reči kojima ga možete okarakterisati i opisati. Znači, jezik je jako bogat rečima, također postoji dosta reči u slengu koje ljudi koriste. Također karakteristično za srpski jezik, nešto što mene, moji prijatelji koji nisu iz Srbije, veoma često tere, jeste da ih učim srpske psovke. Ne znam zašto, ali iz nekog razloga većina ljudi kaže da je opsovati nekoga na srpskom jeziku nešto najinteresantnije, najzanimljivije. Tako da, moji prijatelji većinom su me tjeli da ih nauči, tako da sada znaju i po 5-6 psovki na srpskom jeziku. I naravno, to im bude interesantno, posebno koliko žele nekoga da opsuje, da on ne shvati šta su mu rekli. Veoma interesantno to učiniti na nekom jeziku koji nije karakterističan i nije toliko rasprostranjen da možete da mislite da ta osoba koja ćete to reći zaista taj jezik zna. Šta vam još mogu reći o srpskom jeziku? Pa, veoma interesantan, iako je za one koji ga uče gramatika poprilično teška, jezik je sam po sebi veoma zanimljiv. Nešto najteže što mislim da pada ljudima koji uče srpski jezik, ako nisu srpske nacionalnosti, kome to nije maternji jezik, mislim da je to izgovaranje glasova č, dž, š, č, glasove koji nisu karakteristični za neke druge jezike, tako da veoma je teško njima da se naviknu da izgovara te glasove pojedinačno, a kamoli tako onda da ih izgovaraju u rečenici. Posebno ukoliko srpski jezik želite da pričate brzo, znači da ne bude to neko polako pričanje detaljno, onda je prilično teško. Ali mislim da jezik sam po sebi veoma lep i interesantan i da zaista ga vredi naučiti. Eto, toliko o srpskom jeziku.